Nije leto. Bo ja sam Rambo. Hodam gradom kao Rambo. Šta sam tamo? Da, Diamond Armor, to da brišem, jel? Jest. I Cozy Place, al you're in. Vidim. A? Jesu zatvorena vrata za tebe? Pogledaj, aj. Da. Pa. Šta se otvorena? Joj, imam 5 sprusa. Bravo. Nije napuštena kuća. Pa seksi je što. Evo ga, obriši ja Cozy Place. Obriši Cozy Place. Obrisao sam. Jel. Roberte, ovo je ostalo od tebe, sinoć. Bravo. Šali se. Ajde, šta ćemo? Gde ćemo? Ne, ček, dijamanti. Idemo u onaj cave tamo, ne? Ne. Čekaj. Aj, ruši sprus ovaj. Uzmi bone meal i ruši ga. Spruce, daj mi bone. Nemam. Imaš bones. Tamo imaš, samo nađi. Nađi bre. Ne može ga napravim. Kako ne može? Ne može. Ne, stoj. Spruce i brč, nabijem te na brč. Pa ti si rekao sprus! Znam! Kopaj to. Kopaj, misliš seci. Kopaj se ga. U Minecraftu se sve majnuje, pa čak i kriptovalute. Deco će postane milioner u tripičke maternice. Imam kriptovalutu vrednu... 0.00000. E sad, treba ovo tu. Aj samo ti farmaj ove. Spruce. Pa nemam sapling, jel imaš možda sapling u slučaju? Ne. Imaš u česu? Ima dva. Pazi da ne desam. Tako, sad će ovdje sve. Assign that you should stop. Koliko sam, šta je ubrao u 1.12, koliko treba bone meala? Ne, treba, isto je sve. Ne znam, ja sam preuvek dao koliko 3-4 i on se odmah spodne. Pa daj, ja uvek 3-4. Pa sam dao 5. Pa ne, slučajno, to sve zavisi do ovih. A čekaj, šta je bolje? Bolje da ruši? Pa da dobijem sapling ili da pustim samo? Ruši, isto je. Robert, ja šta znam u Minecraftu, Robert ne znam da se endo... Čuj kako ga postaviš. Nisam siguran za to. Ja sam probao, ja sam uzao anvil. Postavljao sam ga i rušio 1000 puta i na kraju sam dobio onaj... very, very, kako zove, emoci. Pokaću ti posao. Jesi dobio se? Jesam, ok. Daj mi ove. Šta snaku? Evo imaš i tamo. Nemoj da trošiš! Pa jedan je bio, jedan ko ni jedan. Vidi, joj, umiću se. Ja se vodim logikom, jedan ko ni jedan, a Robert logikom... Jedan, ali vredan. Gde si sad ti beše držao septim? Gde? Gde? Ja će ga metnu tu i... Oh, joj. Imam još jedan septim. I to. I to. Ajmo onda da ubijamo tamo onaj cave. Je li imaš parčeva? Nemam, imam 9 kola, evo ti. Daj, da napravim. Napravit ću tamo stvari kad stignem. Idemo u brč. Ne ubrču, sprs, spruce. Pa gdje ćeš tamo? Možeš i levo prečicu. Znam, ali ja popravljam od tebe. Aha, ajmo u stvari tamo kod one veštice. Okej, ti tražim. Aha, ajde. Ti treba da budeš tehničar drumskog saobraćaja. Da.
Jo, treba nam mnogo, vidi što je ovaj tu potrošen. Ali treba nam i cobblestone. Dobro, to ćemo taj cave. Pa cave-a i porušit ćemo tu planinu. Da. Šta će mi planinu čoga? Pičko mala. Ej. Nemaš cobblestone, a? Jedan je sačuvao specijalno, sam meni da bi potrošen. Oj. Ja nisam ništa stavio. Ne, tripuj sam. Ne, pao sam dole. Slučajno. O, vidi gold. O, vidi zombi. Ej, ja imam uključen dynamic lighting. Ne znam. To znači da imam, vidi, ubiće ovo u svinju. Znam šta je dynamic lights, evo je. A, umri! Bum. E, vidi spawner. Čega? To je spawner skeletona. Ne, nemoj. Pa postavi torčeve. Nemoj, tako. Se ne spawnaj. O, pas. Čuo sam ga, samo nisam ga ni vidio. A te? Ajo. Ja, tu je skeleton. A ima i tu. Veoma zanimljivo. Umri bre! Full diamond armor. Jeee. Full diamond armor. Ne, našao sam kapicu. Ček, jel to? To možda koristimo, jel? Pa da. Pošto imamo diamond armor, to smo od energijali pričali. Da, možda nismo trebali da ga pravimo, nego da ga nađemo. Pa piše own, znači imaj. Da, pa znači, a mislim ono, kao trebali smo, ono, kao dali su po mapi, onda nisi morao da radiš. E, vidi, ja diamond. Da su pravali onda diamond. Pa, da li napraviš tu love, šta znam. Budeš Rambo. Da. E, pitaj Ljubu kakve vokale imam. Šta je vokal? Wow. Imaš X-ray, dokazano. Dokazano je! Znao sam tu ima nešto zašto je nakon. Zar te ne vuče nešto kad vidiš ovako, ovako? A vidi clay. Ovako nešto, zar te ne vuče to da raskopaš ovako da vidiš šta je? E, uopšte. O, vidi. Bravo konju, ja kažem ima clay zato što... Reka. Ajde iskopamo ovaj rudnik i to je to. Imaš kabu stavno. Nemoj bit pička! Pa ruši staračevi koji sam ja muku trpno zaradio. Šta radiš? Zarađivo. A, zatrpavaš me. Ne, kopam klik. Šta je od zadataka još? Dakle sam... Imaš da napravo, da nađemo skriveni kolač. Ne. I to je to. I treba da napraviš gain obsidian by yourself. To smo odradili. Ne, nismo ga iskopali. To treba da si iskopa, da. Da. Build an enchant table and brewing stand i da enchantuješ nešto i... Kao za... I da napraviš neki napitak. Znači pod napitak možete podrazumeva i aqua potion. Da. U stvari ne. Ne, to nije napitak, to je ništa. Stavit ćemo šećer da imamo speed. Da se nadrogiramo. Pazi ja slovo, e! Šta? Aha, normalno. Imao... Uzmi! Big block malo kasno. Ova aritmatika... Čekaj, ne diraj! A, imao se. Čekaj. E tako. Ovdje kad bacim blok i tam... Beee! Zašto ovako sporo idu blokoja? Tačno ovaj bo. Wow, i ovdje je to tamo zed. Gdje ga si? Tu sam ga. Šta si zatrpao jebeni istas ko smo ispušli? Nisam. Nisam to što misliš, samo jedan rog. Kuhćeš da lako kupiš za par minjuša. E, odo ja, ali znaš šta je fora?
Ne, ne možemo da napravimo Nether Portal kao zadnju stvar. Zašto? Zato što ti za... za ovaj... za Brewing Stand treba Blaze Rod. Ah. A i za Potion ti treba Nether Wart. Jedino ako nisu dali to negdje neko. Dobra, aj daj mi kobus. Zahvaljujem. Ajde.